Danas pričamo o nekim promenama koje se dese u PMS-u, ali i nakon puberteta, jer sam to relativno skoro primetila dosta promena. Tako da, nisu neke sad wow promene, ali kako izgleda PMS posle puberteta. Ja sam lično kod sebe primetila da sam mnogo svesnija da ulazim u taj PMS period. Vidim razliku po svojim osjećanjima i ponašanjima i mogu da napravim jasnu granicu između toga kada nisam u PMS-u i kada dođe PMS. Tačno se nekako vidi moje ponašanje i neka prva stvar koju sam primetila jeste bila anksioznost. Mnogo mi se poveća anksioznost tih nekoliko dana u PMS-u pre nego što dobijem. I ne znam zašto sam anksiozna, nemam razloga da budem anksiozna, nisam pod stresom, sve mi je super, ali samo osjećam neki nemir i dođe mi iz kože da iskočim. Znate kako deluje anksioznost. I onda samo želim da se izolujem nekako dok sve to prođe, a nekad se desi da mi pomaže da budem u društvu jer mi skrene misli od anksioznosti. Tako da to je nešto, ne desi se uvek, ima perioda kada se jednostavno ne dođe do anksioznosti. Međutim, pre nekoliko meseci je dosta bilo zastupljeno. Sad onako mislim da je više zbog kofeina nego bilo čega drugog. Primetila sam da umem da kontrolišem one kao cravings i potrebe za određenom vrstom hrane i nije to više onoliko kao nekontrolisano da ako ne pojedem, neko će da nastrada. Ako ne pojedem nešto slatko ili ne znam, picu ili šta god mi se jede, jednostavno nemam te potrebe, jedem to što imam u kući i to što sam spremila i ako nema ništa slatko jedem urme, što je najčešće. Tako da uopšte nije ta potreba za hranom toliko, za određenom hranom, nije toliko nekontrolisana, nego jednostavno nekad mi se nešto jede, ali samo mi prođe kroz glavu i zaboravim posle 15 minuta na to. Što se tiče emotivne strane, nekako ranije sam bila mnogo emotivnija, nisam umela da kontrolišem svoje emocije, da li zbog hormona, u pubertetu se uči mnogo veća količina hormona konstantno, pa tad je još veća, pa nekako ne znate šta ćete sa sobom. A sad nekako umem da primetim da sam možda emotivnija u tom periodu ili primetim da hoću da me pogađaju neke stvari koje su mi, kada prođe PMS i kad dobijem pa prođe 2-3 dana i onda se zapitam i ta situacija mi deluje smešno. Recimo, ne znam, Lazar mi nekad nešto kaže u šali i ja to primim k srcu i povredi me i onda sam tužna, a zapravo ništa loše nije mislio, nego sam ja tako to protumačila kao da on mene vređa ili kao da ne znam šta, totalno neka nebitna situacija, ne mogu sad nijedna ni da se setim jer je toliko bilo nebitno uvek. I primetila sam da mogu da kontrolišem emociju u smislu da ne započinjem svađu sa njim, jer znam da će mi posle biti krivo ili da ću se smejati tome što je on tad rekao jer je toliko bilo glupo i da nemam potrebe da započinjem bilo kakve rasprave ili ne samo sa njim nego sa bilo kime ko nešto kaže, a ja sam u tom periodu malo emotivnija i ako me neko bocne ja ću počnem da plačem. Tako da to sam naučila da kontrolišem nekako kod sebe. Ne uvek, nekad se desi da stvarno planem pa se posle ili smejemo ili se izvinjavam jer sam napravila glupost, ali se trudim da budem malo više svesna tih situacija i stvarno jesam svesna, ali nekad se desi da napravim glupost. Ali kažem, to je još nešto se desi kao kako izgleda PMS posle puberteta, svesni ste svega. A kad imate 16 godina niste svesni ničega, otprilike.
Desi se nekad u PMS-u da izgubim motivaciju. Evo, pokušavam ovaj video da snimim već 4 dana, otprilike. To jest, imam, kako se to kaže, osmišljenu ideju za ovaj video već 6 meseci, ali nikako da snimim. Dobro, to su neke obaveze, ali sada ovo mi je nedelja nekako PMS-a i nikako da se nateram da snimim. Međutim, eto, to je gubitak motivacije, samo bih ležala i lenjost mi je iznad svih nivoa normale. Ali, kažem, svesna sam da je to zbog PMS-a, pa se trudim da guram dalje. I daj da kažemo, posljednja stavka koju sam primetila kod sebe jeste da sam nekako mnogo svesna svog izgleda. Recimo, čim mi prođe menstrualni ciklus, ja se osjećam super i zadovoljna sam svojim izgledom i znam koliko sam ojačala zahvaljujući jogi, vežbama i prosto sam zadovoljna sam svojim izgledom u svakom smislu i zdravljem i razmišljanjima i sve super. Međutim, kada dođe taj period PMS-a, nekako imam osjećaj kao da sam se ugojila 10 kila, stomak mi je naduven jer treba da dobijem i to je normalno, ali onda mislim da sam se mnogo više ugojila nego što jesam, a zapravo i nisam. Imam osjećaj kao da su mi butine 10 broja veće i onako nemam uopšte samopouzdanja i ne izlazi mi se iz pidžame i iz kreveta i onda to sve vuče jedno za drugim, gubitak motivacije i lenjost i tako dalje i jednostavno ne osjećam se prijatno u svom telu, ali sam svesna da je to samo tih nekoliko dana u PMS-u i kad dobijem i onda prođe. Ako ste vi primetili posle puberteta još neke te razlike ili ne znam, da još nešto što ja nisam primetila, ako ste vi primetili, pišite u komentarima, možemo neku diskusiju da započnemo o tome, možda bude zanimljivo koliko smo zapravo različiti, da pričamo malo o tome. Ako ste još uvek u pubertetu, bit će bolje. Eto, samo to imam da vas posavjetujem. Ako niste vidjeli prethodni video iz ovog serijala, a to je vezano za to kako smanjiti menstrualne bolove bez lekova, ostavit ću i u opisu, a možete i naći na mom kanalu. Ako imate malo više vremena u toku dana, možete spremiti ove posne punjene krofne koje su stvarno savršene. I za testo ja spremam duplu smesu od onoga što je u receptu, tako da sam dodala 2,5 šolje brašna, 2 kašike mlevenog lana, 2 kašičice, to jest 4 kašičice praška za pecivo, četvrtinu kašičice vanile i 2 kašičice suvog kvasca, malo cimeta, ovdje stavljam 3 kašike, znači to su 6 kašika kokosovog ulja i ide otprilike šolja tople vode, međutim procenit ćete na osnovu svog testa i ne znam da li sam rekla 4 kašike kokosovog šećera. U svakom slučaju stavit ću vam recept u opisu videa jer sam se nešto zbunila. Umestit svoje testo dok ne postane testo, možda će vam trebati nekih 4-5 minuta, vidjet ćete dok ne postane ovako i pokrećete ga i ostaviti nekih sat vremena na toploti. Ovdje pravimo puding, dodala sam četvrtinu šolje brašna, četvrtinu šolje kokosovog šećera, 2 kašike kokosovog ili suncokretovog ulja možete staviti, ja sam dodala suncokretovo, kašiku limunovog soka i ako pravite fil od vanile možete dodati kašičicu ekstrakta od vanile. Ja sam pravila čokoladni, tako da sam stavila ovo je 250 ml sojinog čokoladnog mleka i stvarno bude savršeno.
Kada ga skuvate, postaće ovako gusto. U suštini kuvate dok se ne razbiju sve, dok se ne brašno skroz ne rastvori otprilike. Testo će se naravno narasti i napravit ćete koru nekih recimo pola centimetara debelu, možda i malo tanju. Mislim, procenit ćete sami, ne znam kako da vam objasnim. I možete ih praviti i veće, ja volim kada su manje, nekoliko zalogaja samo. Tako da koristim manju ovu šolju i potrudite se da iskoristite svo testo. Ja uvek iskoristim, ne volim nikakvo bacanje. Kada ste ih izvukli sve, ostavit ćete ih da odstoje možda nekih sat vremena još. Pržite ih naravno u ulju, mada ih možete i peći, ali ne znam kako će se ponašati. Punite ih pudingom i prelivate čokoladom i to. Nadam se da vam se sviđa ovaj video i ako imate ideje za ovaj serijal, o čemu bismo još mogli da diskutujemo tokom PMS-a i o PMS-u, slobodno mi pišite u komentarima. Link od Instagrama je u opisu videa i slobodno i tamo možete mi pišete bilo kakve ideje ili sugestije koje imate za kanal ili ovaj serijal generalno. Tako da se mi vidimo u narednom videu.